Poštovani gledalci, ovih dana ste upravo na našem programu imali prilike da vidite kako teku radovi, kako izgleda rekonstrukcija i modernizacija pruge upravo na deonici kod Pirota, tačnije deonica pod nazivom Pirot-Sukova, a sve u sklopu rekonstrukcije ovog pružnog pravca od Niša do Dimitrovgrada. 28. marta u poseti Pirotu bio je i predsjednik Republike. Bili smo na terenu, ispratili taj događaj, pa upravo o ovoj temi razgovaramo i sa gradonačelnikom Pirota, gospodinom Vladanom Vasićem. Videli smo se upravo tada i čuli neke značajne informacije. Ovo je od velikog značaja za Pirot. Tu je spominjan i logistički centar, za njih je praktično železnica veoma važna za taj transport roba. Značajno je i za našu privredu. Kako vi sad sve vidite i videli smo na terenu kako izgleda i idu i odmiču ti radovi, mada će rekonstrukcija potrajati do 2027. Pa bez dobre infrastrukture nema razvoja ni jednog mesta. Mi se ponosimo činjenicom da se nalazimo na drumskom koridoru 10 koji spaja Evropu i Aziju, ali se takođe nalazimo i na železničkom koridoru 10. Međutim, svi znamo da je pruga rađena još u 19. veku, 1884. godine, i zaista je ona potpuno postala i nefunkcionalna i nebezbedna u 21. veku. Kada pogledamo i zaštitu životne sredine i bolju pristupačnost privrede i građana, železnice je svuda u svetu veoma važno, tako da nam je preko potrebna bila modernizacija. Modernizacija pruge, elektrifikacija pruge, mogućnost da vi putujete brzo što se tiče i teretnog saobraćaja i putničkog, u svakom slučaju doprinosi razvoju cele zemlje. Pored toga, naravno, treba jedan veliki aspekt obratiti na zaštitu životne sredine. Ja sam to rekao i u razgovoru sa Žiofreom, 30 kamiona dnevno samo ulazi u Tigar Tires. Ako vi samo smanjite određeni broj kamiona, vi imate manje tih kamiona na drumovima, znači drumovi su vam bezbedniji, imate manje izduvnih gasova, sa druge strane mnogo brže, mnogo više tereta možete da prevezete. Da, važni su i transportno-logistički centri, to je upravo ono što mi razgovaramo i sa železnicom i sa ministarstvom i sa Evropskom unijom, i na tim transportno-logičkim centrima možete da skladištete robu, ali takođe možete te iste kamione da penjete na železnicu, pa da ostatak puta ka Evropi prevezete železnicom. Naravno, ukoliko dođe do toga da su naši vozovi modernizovani, ja se nadam da hoće, da vi možete da putujete brzinom od 120 km na čas, ja se nadam da hoće, onda će mnogi ljudi početi da putuju, kao što smo mi nekad kao studenti putovali i do Niša, i do Beograda, i do drugih centara, kao što je Novi Sad, Budimpešta, vozom. Dakle, to svuda u svetu funkcioniše i naravno da je to veoma važno za naš grad, kažem, pored ostalog što se ulaže novac u infrastrukturu i u bezbednost i u zaštitu životne sredine, a mi smo razgovarali sa železnicom da se svi putni prelazi potpuno obezbede, dakle svaki pružni prelaz mora da bude obezbeđen, da se konačno reši onaj putni prelaz kod naselja Đeram, u samoj stanici železničkoj da se reši pothodnik za ljude iz Radin Dola, da duž pruge koja prolazi kroz naš grad bude i zvučna i vizuelna, izolacija i tako dalje, tako dalje. Dakle, veoma važan posao, veoma važan poduhvat za naš grad koji finansira Evropska unija preko Ministarstva građevine i preko Železnica Srbije. Mi dugo sarađujemo i, eto, više od 20 godina u stvari, i negde smo mi svedoci kako je sve to funkcionisalo i koliko su u stvari ovi procesi spori, ali rezultati su posle zaista određenog broja godina vidljivi. Koliko u stvari sada ima smisla ta naša strateška pozicija tu gde jesmo? Dobit ćemo za koju godinu i tu modernu prugu, koridor je izgrađen, gasni interkonektor takođe je izgrađen, to će veoma značiti najpre privredi, morate priznati, Tigar Tires odavno, da kažemo negde, i u saradnji sa vama šalje taj apel državi da je na taj način i ekološki aspekt sagledan. Kako vi sad vidite Pirot sa te strateške pozicije? Pa pogledajte, sve što je urađeno u toj infrastrukturi, strateškoj, važnoj državnoj infrastrukturi, i koridor 10 i železnički koridor i gasifikacija urađeno je u prethodnih 7-8 godina. Dakle, mi tačno je kasnimo kao država 50-a godina, ali to nije više izgovor, moramo da idemo napred, i zaista ja čestitam i državnom rukovodstvu i Evropskoj uniji i svim akterima koji su učestvovali u tome da ovaj deo Srbije, jugoistoka Srbije, dobije i autoput. Svi možemo da vidimo šta nam sad znači autoput. Mi se često vezujemo za put do Niša, koliko je to sad brzo, ali pogledajte koliko i veliki broj ljudi i iz Bugarske i iz centralne Srbije sada dolazi u Pirot. Dakle, mi smo postali jednostavno atraktivniji.
infrastruktura u železničkom smislu će doprineti da postanemo još atraktivniji i naravno gasni interkonektor ništa manje važan nije. Ja sam rekao i ambasadoru Žiofreu, verovatno i on to zna, ali hteo sam da istaknem ja tu činjenicu. Mišelin u svetu ima preko 80 fabrika, samo 3 fabrika u svetu koriste i dalje ugalj, jedna u Kini, jedna u Poljskoj i jedna u Srbiji. Zašto? Zato što nemamo vezu sa gasovodom. Imaćemo je, razgovarali smo i sa Srbijagasom, urađena je glavno merno regulaciona stanica za skretanje gasovoda ka Pirotu u Poljskoj Ržani i mi očekujemo pre svega zbog industrije, ali i zbog toplane, a u nekom narednom periodu za individualno domaćinstvo gasifikaciju, što će značajno doprineti i smanjenju zagađenja vazduha. Jer koliko god mi obraćali pažnju na zagađenje vazduha, ono se događa najviše i gotovo uglavnom samo zimi, kada su individualno ložište u pitanju. Dakle, mi moramo da omogućimo ljudima da koriste drugi energent, efikasni energent, da ne koriste sirova drva na šta smo navikli, da bi poboljšali kvalitet vazduha. Dakle, i zbog toga je gasovod bitan. I evo za kraj razgovora, je li postoji nešto što nedostaje? Eto, čini se negde da je ponovo i aktuelna ona priča sada kada se već toliko radi na infrastrukturi, ta bolja veza sa Starom planinom koja jeste potencijal. Baš smo pričali onog dana kad smo se sreli na tom događaju na tu temu. Ima li tu nekih naznaka da će nešto država u dogledno vreme raditi? Pa vi vidite da se, što se tiče Stare planine, postojeći regionalni putni pravci takođe revitalizuju. Ministar Vesić je obišao radove između Visočke Ržane i selo Rosovaca, dakle i taj putni pravac je potpuno rekonstruisan i sigurno će i on dovesti još više ljude na našem delu Stare planine. Ostaće ono što smo započeli nekad sa opštinom Knjaževac, da iz pravca sela Mirkovci i Šugrin se popne, da tako kažem, kvalitetnim putem na Jabučko ravnište, možda i preko sela Zaskovci. Kod nama je ostalo da uradimo most preko Toplodolske reke, dakle uvek ima puno posla, ali te neke glavne postavke, najvažnije postavke koridora se završavaju ili su urađene, što je velika stvar. Sad nam ostaje da radimo sekundarne stvari koje nisu nevažne, ali su ipak manje važne, manje koštaju i mislim da ćemo ih i lakše uraditi. Hvala vam, gospodine Vasiću, na ovim informacijama i verujem da će uskoro biti, da kažemo, nekih novih vesti, jer je i ambasador Žiofre napomenuo da praktično Evropska unija otvara sada jedan novi fond, jedan novi program od 6 milijardi za Zapadni Balkan za period od 2027. Hvala još jednom. Hvala i vama. Da, čuli ste najnovije informacije koje su vezane upravo za modernizaciju i rekonstrukciju železnice. To sve lepo odmiče, naravno pratit ćemo sve ovo imajući u vidu da je reč o ozbiljnom poslu. Po završetku postavljanja šina tamo do Dimitrovgrada sledi i čini se najkompleksniji deo posla.